Ничего, если там варен, может ванну. Что она себе решит? Да, добро питать по генералу. Не объяснилось, але как все не справить. Чи гледно так потребовало да буде, jer водили смо там, ето, що ти кажеш, Вайнер, ось моди 2-0. Правили смо неке глупе грешки, але не можемо сада сваливати на поединце генерално. Кого то изведало, били смо тим, але де у тих лицеї. Када смо побеđивали, побеđивали смо заедно, тър послали, то треба послало тешку неуспеха, да останемо заедно и да се окренемо далје Лиги Европи. Mićo, kakva je bila atmosfera u slučajnici? Delovali ste posle ovoj sudijskoj zviždu kada ste stvarno po tome? Pa jesmo, naravno, mislim, generalno teško je svima palo, nema tu govora. Mislim, nije prvi put da ne prolazimo dalje ili da gubimo neke utakmice, normalno, znamo da se nosimo sa tim. Normalno da nam je teško sada palo, ali jednostavno moramo da idemo dalje, već u subotu imamo novu utakmicu. To je sport, nekad pobediš, nekad izgubiš, ovaj put smo eto ispali, ali mislim da sve jedno možemo da budemo ponosni na sve to što radimo, što smo radili do sada. I bez obzira na ovo ispadanje, generalno ja mislim da ekipa treba da bude ponosna i sa igrači jedni na druge i da jednostavno nastavimo dalje da u Ligi Evrope budemo što bolje. Da ste pali fizičko u drugom povremenu? Neki utisak je bio sa tribine? U odnosu na sad ne znam kako izgleda sa strane, možda smo malo bili, kažem, inferiorni u tom drugom poluvremenu u odnosu na njih. Mislim da smo ušli stvarno veoma jako u prvom poluvremenu, dosta smo se potrošili i dalje smo imali rezultat, negde smo možda čuvali snagu za te produžetke, jednostavno nismo očekivali da ćemo primiti gol. Ne znam što da kaže, to je futbol, to je sport, idemo dalje. Da, Flavio Kanga u veznom redu, ti si igrao u veznom, kada je izašao, prilično rano je izašao, 53. minuta. Pa nije moje sada pričam o tome, jednostavno to je Misterova odluka, mi nikada dovodimo njegove odluke u pitanje. Znali smo iz kog razloga izvodio, pričao s njim na poluvremenu. Dešavalo se u nekoj istoriji da Kanga dobije neki drugi žuti karton, da dobije crveni. Posle toga jednostavno mislim nije hteo da je rizikuje. Imamo dosta dobrih igrača koji mogu da zameni svakog od nas. Tako da nismo ni tu da vodimo računa o tome koji će se sećati u tom minutu. Da li provladava? Ne bih rekao da smo bili previše nestrpljivi, jednostavno. Na terenu lako je sa strane sve gledati, jednostavno. Kada je, ne znam, 70-80 minut, ta iscrpljenost, jednostavno, nekad doneseš neke pogrešne odluke na terenu, to je jednostavno sport. Malo dešava se opet. Ne bih rekao da smo bili nestrpljivi. Nismo, kažem, očekivali da ćemo primiti gol u 90. minutu, jednostavno žao nam je, ali moramo dalje, kao što sam rekao. Rekao si da ste jako ušetili u problemu, da ste mi se tako izgledali, da je bila stvar taktike. Nije to bila stvar taktike, mislim da je negde taj gol koji smo primili možda uticao na nas, ono smo ušli slabije drugo po vremenu, ali tako da kažem, i dalje smo imali rezultat, mislim, bio negde, osjećali smo da je u našem rukama, da se mi pitamo, bez obzira što možda tu tako ne izgledalo na terenu. Mi smo osjećali negde da možemo da damo taj treći gol i da prođemo dalje. Možda je to, mi smo to uradili, oni su znali da su dalje autogore. Krenulo se na njegovu stranu ovaj put. Jednostavno, da budemo svesni da smo napravili velike uspehe, velike rezultate u prethodnim godinama i da stvarno treba da budemo ponosni i da ne odustavimo. Kakav utisak provladava u Slačanici? Da li mislite da je slabiji tim prošao dalje? Da je? Da je slabiji tim prošao dalje? Da je slabiji tim prošao dalje? Ne znam, jednostavno. Definitivno oni nisu loš tim. Ne bi prošli play-off u fazu da više oni izbacili su jako odlična su ekipa. Mislim da smo svakako po meni imali naše šanse i u ova dvomeću definitivno smo dosta je taj žal, definitivno. Teško srce ispadamo, ali da smo očigledno trebali da ispadnemo, čisto da ispadnemo, sve se odešao s nekim razlogom, mi ćemo da izvučemo lekcije i da idemo dalje. Hvala.